Ekipe javnog preduzeća Komunalac od sinoć su na terenu i čiste sneg sa gradskih ulica i trotoara i puteva ka selima. Što se Pirota tiče, mislim da je stanje dobro. Od ranih jutarnjih časova, od 4 ujutru, smo krenuli ka svim selima, dakle radimo te nekategorisane puteve. Potrudili smo se da reagujemo na vreme i mislim da smo uspeli. Efekat našeg rada se brzo potire jer pada nova količina snega, mi smo već dva puta bacali so. Posle čišćenja puteva ka obližnjim selima, mehanizacija i radnici Komunalca upućeni su ka brdsko-planinskim područjima. Naravno imamo najava Bazovi Korlja, Rudinje, Ragodeš, znači od Temske, ta sela levo i desno. Onda prema Pakleštici, prema Zavojskom jezeru i ona mesta koja su već u onom kritičnoj nekoj fazi. Naravno prema od Zavojskog jezera i dalje kao što su Bela, Gostuša. Prema rečima direktora Komunalca Bobana Tolića, putevi prvog i drugog prioriteta biće očišćeni u toku dana, a ukoliko sve ne bude završeno, posao će se nastaviti i sutra ujutru. Od jutros je desetak vozila na terenu, a do sada je ukupno bačeno oko 55 tona soli, kaže Tolić. Mnoge ulice gde smo tretirali solju, gde smo bacali so, su na crnom, kako kažu putari, je li tako? Ulicama gde je išao samo raonik, stanje je dobro, nije kao novim ulicama, ali je stanje dobro, još uvek mi radimo, dakle nismo zastali, još uvek je mehanizacija na terenu. Bitno da smo tu na terenu i da je sve prohodno, nemamo neke posebne zahteve od građana ili pritužbe od MUP-a, sve je prolazno, prohodno. Članovi gradskog štaba za vanredne situacije su u komunikaciji i koordinaciji sa predsednicima mesnih kancelarija i preduzećima zaduženih za čišćenje lokalnih puteva. Još uvijek smo u toj fazi redovnog održavanja puteva sa naznakama da budemo u pripravnosti da može doći do nekih događaja za koje moramo da budemo spremni. Na snazi je narandžasto meteo upozorenje koje označava treći stepen pripravnosti. Meteorolozi najavljuju snežne padavine i za naredne dane.